Izrodi jedni. Da znajev kakvi ti izlezete. Tjeve izdrka vokenev. Bavi, mladosta, bavi. Sejte zapustite. Ne priznavate ni djavol ni Bog. Nemate red ni vo glavite ni vo telata. Sin na svoje raka. So prvi od vetar, kako muvi bez glava. Mislite se što leta se jade? Evropa ve bara. I se prvi Evropa za vas. Vozdivnuvate po Germanije. A tatko to što izgubil nozete, za da vi napravi kuća je pomija? Koji ne znaje 2 i 2, im priči ne Evropljanite da pravat karijera. Ne znajete da se čuvate. Živete na veresija. Će izginete po nekoj dupki. Će ve izadat pajažini. Imeto će vi se zatre. Korenot će vi se zapusti. Traga nema da ostane od vas. Sulzi nemam da vi isplaćam. To upuste za taženje.